Učesnica rijalitija Elita 8 Miljana Kulić ponovo je u centru pažnje zbog novog incidenta sa svojim cimerima. Ovoga puta sukob je žestoko eskalirao između nje, Nenada Macanovića, Bebice i Teodore Delić. Miljana je odlučila da isprovocira svoje cimere tako što je polila Teodorin krevet detergentom, ostavljajući u šoku, a nakon toga je krenuo žestoki obračun. To je moje ćebence koje mi je Zola kupio, tu nećeš da spavaš, jel nećeš više ni jednu lošu reč da mi kažeš, rekla je Miljana. Neću, kunem ti se, bila si normalna, rekao je Bebica. Sklonio si hranu, a gladna sam, rekla je Kulićeva. Mene to ne interesuje, kada si bila najgora, podržavao sam te, rekao je Nenad. I oni su bili tu uz tebe, utuvio si mi u glavu da me majka ne voli, da me koristi, kazala je Miljana. Ustani iz mog kreveta, rekla je Miksi. Nakon toga Miljana je počela da poliva učesnike i obezbeđenje. Naime, iako je reality format poznat po svojim dramatičnim obrtima, nasilje je nešto što je strogo zabranjeno i kažnjivo. Kako je Miljana prekršila jedno od osnovnih pravila boravka na imanju u Šimanovcima, svi očekuju reakciju produkcije ružičaste televizije.